Otvaranje istočnog kraka koridora 10 približilo je dva značajna grada ovog dela Srbije, Niš i Pirot. Gradonačelnici Darko Bulatović i Vladan Vasić sreli su se simbolično na pola puta. Obojica očekuju da će novi autoput uveliko doprineti razvoju njihovih gradova, ali i celog regiona. Zaista je zadovoljstvo što danas imamo ovakve, da kažem, autoputeve, ovakve saobraćajnice, ovako bržu komunikaciju i ne samo u drumskom saobraćaju. Imamo puno aktivnosti na rekonstrukciji železničkih koridora, sam aerodrom. Niš postaje regionalni centar jugoistoka naše zemlje u svakom smislu, a time i konkurentniji na mapi novih investicija. Izgradnja autoputa ima nemerljiv značaj za Pirot. Pre svega, konačno smo izašli na koridor koji spaja Evropu i Aziju, a u toku izgradnje bilo je dosta investicija u samom gradu i dosta je to uticalo povoljno na ekonomiju grada. Mnogo firmi, mnogo građevinskih radnika je našlo posao na koridoru 10, a mi očekujemo dosta velike efekte u toku eksploatacije koridora. Put je sada mnogo bezbedniji jer se ne prolazi kroz Sićevačku klisuru. Statistika pokazuje da se na putu Niš-Bela Palanka-Dimitrovgrad samo tokom prvih 10 meseci ove godine desilo 26 nezgoda. U njima je poginula jedna osoba, povređeno 49. Stiže se i mnogo brže. Od Niša do Pirota sada je potrebno samo 30 minuta. Za 45 minuta stiže se od Niša do same granice sa Bugarskom. To će ubrzati protok ljudi i robe i, kako kažu gradonačelnici, stvoriti uslove za zajednički nastup ka novim investitorima. Tu su naplatne stanice, benzinske pumpe, moteli u kome će raditi Piroćanci, poveći će se tranzit i ono što je najbitnije, postaćemo atraktivnije mesto za investicije. Naša privreda je sada bukvalno na koridoru koji spaja Evropu i Aziju, tu je susedna Bugarska. Vi danas vrlo brzo stižete do bilo kog mesta iz Niša na jugu zemlje. Sve investicije su vezane uopšte za ceo jug zemlje i to jeste nešto što u narednom periodu može obeležiti vreme i zajedničkih nastupa na drugim tržištima i dovođenja još značajnijih i većih investicija. Očekuje se realizacija i drugih velikih investicija poput modernizacije pruge između Niša i Dimitrovgrada i povezivanja gasovoda između Sofije i Niša.